svima ljudi, eno sam na ovom klipu. Danas igramo Unturned. Da kažemo nešto malo o ovoj igrici. Znači, to je igrica koja je mešavina, kao što vidite, oružje, znači neke pucačine, na primjer kantera. Da kažem, to je dosta poznato. I kao što vidite, grafika podsjeća malo na Minecraft, mada nije baš to tako, ali skoro. Vidite, imamo i naše usrane zombije. Mrzim te zombije. I sad vidim da li će da prođe metar. Proći će. Što je odleteo 20 metara, ko da sam ga bazukom, a ne... Oh, fuck! Fuck ti ga! Mamu ti, evo smrdljivu 10 našao. Sad sam 100 metaka ovako ispalio. I, vidite, mrzim zombije iz prostog razloga. Majko moja. Opa. I imamo mali problem, ne mogu da pričam baš. Sve ću vas poklat, spolna mala. Vidi ovo, kako sam ga promašao. Sad će jajčaga da dođe. Treba sam laserom, ako da uključim laser na bez uključuje, inače jako crkve. I znači mešavina ovoga, sad da nas vidim da sam stao. Znači mešavina GTA, jabo me GTA. Mešavina Minecrafta, evo zbog čega. Sad su svi srećni što su umrli od mog usranog oružja. Znači mešavina, po meni mešavina kantera i Minecrafta. Mada to je, nije baš Minecraft, ali ajde da kažemo tako. I sad se ja izvinjavam zbog moje veće pauze. Mogu padići, ne mogu. Sad se ja izvinjavam zbog moje veće pauze. Tražio sam način kako da poboljšam zvuk. Nadam se sad da me barem, kako bi, sad me nervira. Izvinjam se zbog malog šuštanja koji će da se desi. Znači, tražio sam način kako da povećam zvuk. Evo, promijenio sam mikrofon. Mislim, to je moj stari mikrofon, tako da, ali nadam se da se barem malo bolje čuje. Evo, znači, neke osnovne komande. Na V su da se krećete, desni klik zoom, levi klik pucate. Na Y legnete, na X čučnete, na B se uključuje, isključuje bilo kakvo svetlo. Na G kliknete, imate vaš inventory i Y je, ne, nije Y crafting, Y je da se čučne. Da, meni je to Z, vama ne znam šta je. Znači Z ko se crta Y, crafting, U skill i M mapa, što je logično, jel te? Evo ga, bio je novi update, znači sad su dodali ove pute, ako su požutele, gdje su mostovi, to su naranđaste, dodali su brodove, dodali su avione, dodali su helikoptere i nova oružja. Tako da, i dodali su nova odjela, kamuflažno, ovako kamuflažno crno, koji sam je retard. Kamuflažno crno odjela. U vulkanu tamo negdje sve bude crno. Znači crno odjela, evo vidite, jedan kapicu, crni ranac i pantalone i nož i puška. Fali mi još džemper i majica. Evo. Dodali su odjelo za ronjenje i mislim da su i nova vozila dodali. Da, dodali su autobus, ovako od kopnenog, to je to. Mislim, nisam puno proveo igru sad nisam puno igrao sada u ovom novom patchu, ali jebi ga. Evo, vidite, to su tamo kola hitne pomoći. Kako se voziš na posao? Idem kolima hitne pomoći. Evo, nek napišu u komentaru ko zna šta je to. Evo, da nisam vam rekao, dodali su još prije bio patch, znači na H treće lice, inače sve je bilo u prvom licu. Nemoj se slupat.
Ladno si tip slupo odavde, majko moja. Juj. Dobro. Znači, meni je trenutno zanimljivije ovako da vazim. Ali mi je... Ni ne čujem se, dobro. Ali mi je bolje realno ovako iz trećeg lica zanimljivije. Sada vam malo pokažem grad. Ček. Vidim gdje smo, mi smo bili u ovoj vojnoj bazi, ovdje. Gdje možemo? Ajmo vamo skroz nazad u drugu vojnu bazu. Napravimo krug, samo da se ne slupamo nigdje. Inače, ovu igricu Unturned se zove. Možete za sada besplatno skinuti na Steamu. Meni je sasvim dobra igrica. Nije da volim takvu grafiku. Naravno, volim što bolju i što realniju grafiku. Ali ova nije loše, mislim. Lijepa priča, kako bi moj drug rekao. Znači, fino možete s vašim drugom, što je crven čmar. A nije, to je puške, jebi ga. Znači, s vašim drugovima okupite se i onda fino ratujete. Ali ja ne ratujem trenutno. Mislim, ratujem ovako u multiplayeru, ali sad možete napraviti server ne piratski, nego preko Hamačija. I onda vas 5-6 koliko vas može stat i podijelite se 3 na 3, bacaj bombe, druže. I ne znam da li uzmem od crno vazilo, neću. Inače, ovako glava mi je crno, sad za ove što znaju da igraju, sa ovom maskom imate samo oči, ali ja imam ovo zeleno oči, šta je to? Evo ih, sva moja vazila su tu. Nemoj me sad kad mi ovaj uništi vazilo, ne. Dobro, pobegli smo, to je najbitnije. Sad dođi vamo ti je... Čekaj, na B se uključuje laser, tako da... Laser dobar, mnogi su me tu pitali zašto je laser dobar. Ovako na serverima, evo vidite, ja tačno vidim gdje će da ode taj metak. Mamu ti je. Kad nisi umro iz prvog, umrećeš iz 10. Sad, pošto ja nemam puno municije, a tamo znam da bude neki zombi koji prilično troši života, a moram nešto da jedem. Inače da, nisam nas spomenuo da u donjem levom uglu imate ovako koliko vam je health, hrana, piće, to je koliko ste žedni, gladni, koliko ste zdravi, energiju i za disanje. Sad vidite, ja sam prilično gladan, tako da mogu nešto da pojedem. Što je ovo, keksić neki, sir neki. Dobro. Ovo kukuruz ću da popapam, njam. Ajmo da vidimo šta ovdje ima. Sad ne znam da li mogu da stavljam i mogu. Sad bi bila fora kad bi ja imao crno to, ali se... Inače, redko se nađe to, a i kad se nađe... O, to mi reci, pička. Mislim da je ovo prigušivač, ja nisam 100% siguran, ali mislim da je ovo crno prigušivač. Snajperica. Mislim da je ovo snajperica, prilično je efikasno protiv zombija, a i protiv drugih, kažem, sa igrača. Sve nije, ali gdje ide, ovo je prigušivač kao niđe on ne ide. Dobro, ajde se spustimo. Inače, sad su dodali da se malo teže povređujete. Znači, sad ću crći, vidi. Vidu, dakle sam ja pao i nisam slomio nogu. Prvo je bilo, bukvalno padnete, evo, odavde slomit ćete nogu. Što je bilo, nije baš uvijek bilo realno, ali je skoro bilo realno. Ja, radi bezbjednosti, ako popušim koji metak gdje on s čim da se branim. Šta? Sam za mene ova dva. Što volim ovako kad me igrica zajebava. Ja još igram, i snimam i zajebava me igrica. Ajde te zahodim. Vid pizde. Hladno sam ga promašio. A vamo da pokupimo nešto. Inače na F ovako. Zazati se malo s nožem. Aj tebe neću promašiti. Vidu ovo, opet sam ga promašio.
Evo ga. Puškica. Sad ću samo da skinem sa ove, pošto već nema metaka. Znači ovdje u ovoj vojnoj bazi, na mapi ja nalazim se vamo se nalazi. Ima još negdje ovdje, mislim da je to. I da, ovdje u Washington gradu, to isto možete naći. Vojnu bazu, mislim nije baš vojna baza, vojno područje da tako kažem. Kao mali prostor. I tamo nalazite te, da kažem, ovake puškice što su brze, a dobro pucaju. Evo je vama još jedna. Samo je sad malo zeznuto zato što se teško. Vi nalazite puške, ali ne nalazite... Nalazite puške, ali ne nalazite da ih upgradeujete, to jest da stavljate na nju kao lupam laser ili nešto tako. Što mislite? Ali ja ne mogu. Vamo nema ništa. Vamo smo već bili, na krovu nema ni... Aj, neće da budem proklet, ajde da li ima nešto. Većinom prašina teška. Inače da, ne znam da li sam spomenuo, mislim da jesam. Da, ne znam zašto ovo crno sranje, ovo govno služi. To stvarno ne znam, može neko u komentarima da napiše. Bio bi mu vrlo zahvalan, samo kad bi neko pratio mene. Tu bi bio problem, ali dobro. Valjda će neko pogledati moj klip. Ovo poruka. Dobro. Valjda će neko nekad pogledati moj klip, tako da... Jebi ga. Znam, sad me niko ne gleda, sad sam ono pačetni kuser. Ali dobro. Evo, da, nisam rekao šta imam. Nisam rekao šta imam. Od ovoga. Šta imam? Ne. Šta? Šta? Kako ovdje skinu vrat? Tako. Znači, da, nisam... Pucamo malo. Znači, nisam rekao šta inače imam u inventariju i od oružja. Rekao sam samo za facicu. Jebi ga. Rekao sam samo za facu šta imam na faci, a sad imam još i ove penali, teško se nalazi ta marama. To je kako malo udubljeno, ali bi bila fora kad bi našao ovako crno. Dobro. Znači nisam rekao šta imam u inventoriju, a to ću vam sad pokazati. Ovako je bolje. A to ću vam sad reći. Samo da nađem. Gdje je ovaj, evo ga. Sad sam nešto zabuo sa pričanjem, ne znam šta mi se dešava, dobro. Nisam rekao šta imam u inventoriju, znači, evo da krenem ovako ovdje od mene. Evo na leđima imam ovaj ranac. Što taj ukrivi znači da imam puno više mesta. Onda vamo snajperica. To sad je pastala. I sad hoću da budem onako crn kao bandit. Sam trebao vremena. Evo crne pantalone. Bio sam preko ovaj nikad me smorila. Crna kapica i night vision. A ovo s puškicom. Znači sad bukvalno samo mi trebaju pantalone. Ne, trebaju mi majice i džemper. I to. Ili ovaj crni pancir što se malo teže, što se puno teže nalazi. Ne, vidite, prazan, nemam ništa. Samac. Ja sam pro čovjek. Samac, nemam ništa u inventoriji, ja sam samac. Ja se izvinjavam zbog ovog mog druga što me zove. Sad ćemo mi njega eliminisati. Inače, i sad da ste dugo snimam, htio sam samo ovako malo da vas uvedem u igricu, da vam pokažem šta je šta. I tako. Sad ću ja vama
u sljedećem klipu ću vam pokazati ovo, znači avion, helikopter, čamac i broda koji ima čamce ima sigurno, a brod ne znam da li ima. Iznenada sam prestao da snimam, ne znam zašto, i ljudi, to bi bilo to. A ovu podmornicu ostavljam za drugi put. Znači, tražimo avion, helikopter, brod ili čamac, ne znam da li brod ima, čamac ima sigurno, istražimo ovu ovdje podmornicu. I jedna zanimljiva stvar, imate lijekove ako vacnete se iz injekciju. Aj, čao!